Evo nas ponovno u FM gameplayu, danas ćemo igrati Counter Strike na serveru. Opis servera će biti, IP servera će biti u deskripciji videa. Pobedili smo ljudi. Vidite da li ćemo dobiti, dobro, dobili smo pušku, ali ne i pancir. Ne veze. Idemo ljudi, ljudi ubiše nas, ubili smo dvojicu. Dobro, imali smo malo života, ništa strašno. Ništa strašno, sve je u redu. Da vidimo kako je. Evo sad će završiti gotovo. Valjda ćemo sad biti bolji. Opet pancir, ništa. Valjda će sada da bude nešto od nas. Ovo je opet ta bomba glupa, ali dobro. Ovo ćemo sada čučnemo i da čekamo da ide. Ovo mi je prosao kedaru. Ja ću pauzirati video dok ne počnem. Evo nas ljudi, počinjemo. A menja se mapa. Ništa, sad čekajte da imamo novu mapu. Mi smo sada teroristi. Či dobro. To nije baš dobro, ali okej. Ne znam tačno koja je ova mapa, ali ovo nije live. Vidite. Ovo je samo za igrevanje. Znači bug. Da vidimo ćemo li mi nešto raditi. Ona je mapa Italije, ona. To je Stefane, javi se. Dobro. Dakle, sad će to vjerojatno Panzuri, Tirane Delfić. Dobro, nismo ga mi ubili. Ali za malo. Evo ga, headeru smo napravili. Evo, znao sam da ćemo se ubiti. A tamo to smo počeli. Hito udjela. Ajde da probamo mi nešto da kažemo. Optimus. Pobedit ćemo sve. Pobedit ćemo sve. Ne može, nema veze. Ljudi, gotovi su ljudi. Imamo našu, moju omiljenu pušku, kalašnjivku, gotovo. Kako bolji sos?
paket, dobro. Dobro, nije ti skinuo mnogo života. Vidjet ćemo ovo što je polje pune. Idemo dalje. Ovo je haker neki. Da si vidio, on te sa menim povodkom u glavu. Evo ljudi, pobedili smo. Idemo na ovu. Ali ovaj put nećemo umreti. Evo ga. Znači, ubiti jednog. Evo ga ljudi, to jest nismo ih mi ubili. Ubio je jednog, jedan naš je ubio. Tako. Evo ga, još jednog smo ubili. Ovdje izaći ćemo da nas ne ubiju. Pošto vidim da je gust. Normalno ćemo. Dobro, isto je. Idemo, ostalo nam je još jako malo života. Pobedili smo ljudi, što je mnogo dobro. A da nismo ubili. Petoro smo ih ubili, to je dobro za sve. To je jako dobro, nije dobro, ali... Op, vraćamo se nazad da nas ne ubiju, tako je dobro. Op, bomba, to je loš. Headuju nas. Ja mislim da ćemo umreti, hoćemo umreći. Gotovi smo ljudi, ja sam imao sreće što sam se provukao, ali za ove ostalo naše nisam siguran. To je naš. Ja sam počeo da ga pucam. Ovo radi. A to je naš. I evo, pobedili smo još jednu. Idemo opet autobaj. Ko je kod nas drime ljudi? Opa! Beži, ubit će nas. Ubio nas je. Sad ćemo biti malo policajci. Da vidimo. 5 kila. Opet su pobedili teroristi. Što i nije neka novost, ali ja bih da uzmem samo taj pištolj i municiju za njega. Tako, idemo se. Znači, oni će najvjerovatnije da skoče, a mi ćemo tu da ih čekamo. A moramo da igramo, ili ćemo umreti, ili da biramo.
To ne možemo da otvorimo. Evo ga, ubili smo jednog ljudi. Nećemo kalaš da uzimamo. Zašto bih smo... Ovo je dobra puška. Tako da idemo s ovom puškom. Sad idemo na njega. Ubili smo Drna Deljkovića. Ali on nam je dosta helta smanjio. Au ljudi, stvarno ih je mnogo bilo. Ali dobro, sada se radi. Drugi smo. Sad ćemo. Ej, mogli ste. Teroristi su pobedili. Nažalost. Ovo. Sada će da bude bolje, šta i kaže? Ići ćemo ajde ovuda po prvi put, pošto ja ovuda nikad ne idem, pošto ovdje ne može se popenjem, pa gubim tako. Idemo go. To nemoj da crimo dalje. Ćemo da probamo dobijemo još kojega. Samo ako ga nađemo. Drugi smo. Ovdje sad vjerovatno ima neki. Znači oni su me tu očekivali. Nema veze, idemo novu rundu. Sad ćemo da vidimo. Ajde, idemo. Eto, vidite, znači nećemo tuda. Brate, mili. Ubili su nas. Eto, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećem. Subajte mi kanal ako vam nije teško. Pozdrav!